Pozdrav ljudi, dobrodošli u trećoj epizodu Spektralu HC-a. Evo, a Zolja to je, ti s tom. Opa se. Nemojte da me brinete, molim vas. Ne, oj, zabagao sam bio u bloku. Inače ljudi, ako niste pogledali prošlu epizodu, pogledajte, logično. A na mom kanalu. Iz druge perspektive. Pošto si imao, bukvalno si imao skroz drugačije perspektive. Okej, treća epizoda. Jozi, ja imam najzanimljiviju perspektivu, gledajte mene, gledajte mene. Money whore. Jako ću da dobijem 3 dinara više. Da vidim creepera. Pazim uru creeper iznad tebe. Skorće. Neće, ne skaču. Figura. Mhm. Radio sam neki dan top 10 stvari i naučio sam svašta. Naučio si 10 stvari. 15. Ne skaču sa litica više mobova. Gdje sada idem bukvalno? Ali creeper je uvek u fazonu Allah Akbar, tako da pazite se. Trebao sam pokupiti jednu lavu da mogu bija skeleton ovako sa njim. Može li se skeleton ugušiti lavu? Može, u vodi. A u vodi? Mislim može, ali teško da ćeš da uspješ. A ja izađu. Treba pola sata da budu u vodi. Ne trebam pola sata, nego samo trebaš naći čep puta 4 da on uđe i da ti mu pokupiš s blokom. Eto, jesu. Jorče, što te zove ova? O, silverfish! Beži. Kuda ćemo, što mi se radimo, brate? Ja izlazim iz ovog cave, ovo je prokleto, nikad više u Extreme Hillsu ne kopam, quitam Minecraft, CSGO for life. Extreme Hills, čekaj. Ajde ovaj na koordinate, aj ti recimo, meni tvoje. Ja sam na 305, 100. To je 300, 100 samo tako da je. Nazad. Ja sam morao primijetio da se spori kopa, ali ipak sam nastavio da kopam, ne znam iz kog razloga. 300 i 100. Evo, dajem vam da je tako vidite nickname. Nemoj, shifta nisam da vidim. Aha. Samo ovamo ideš. 210. Ovamo, dođi. Ovamo je 100%, evo. 280, koliko? 105, jel? Da. Ne, 100 mislim. Dobra, 90. 305, 90. Pa dobro, naćemo ti čim dođem blizu. Ja ću sad da smeltam neke gluposti. Smeltam. Ovdje je jedan call. Evo, znači, ne možeš istati. Shiftaš se. Šta? Ne shiftaš. E, visina što je. Ja. Visina mi je 17. Ne naš u visini, okej. To znači... Mislim 290, 110. Eno ga, desno. Eno ga, vidiš tamo. Koliko se odjednom blizu. To je to kad te mover u oči. Kako me boli iz toma, brate, nisam ništa jao već 60 minuta. Ja sam jeo dok smo čekali da počne. Kopa Tyron. Ja kopam i ti dalje. Brat, imam oko stack Ironmana sam. Ironman. What? Te kako on zna da si ti Iron? Ne znam. The fuck? Znači da nas neko tu. Pa je vjerovatno da ima neko blizu čuvac. Tek idem ja napravi full iron jebote, lead. Oh my god, spada što nisi ušao. Zašto si stavio 45 ovde? Stani. Čekaj, imam punu kolu. Evo imam još 18, evo kolu. Rasporedite u više pećnice. Nijem, imam kabus. Evo emerald. Ježi. Napred blokove lapisa. Neći ti pa. Ostavim. Imam preko steka, tako je. Evo ti Djore, ti... Djore. Dole sam bacio neki junk, tako da nemoj dole da ideš.
Ma treba trestvo, neć mogu bacit. Bredstvo ono bacaj slobno, ali kopaj ga za XP. Imam 12 XP. Ima previše praznih pećnica, zašto ste ovo uradili? Nije, imam ja puno golda da ispečem odmah. Zašto? A što? Mi ćemo čekat neko... Ima još samo 3 čiketine. Čiketine, what? Čiketina, čikina. Evo čiketina, ovo je... Počko. Jej. Daš koristiš moj jezik. Tako. Da reci još pičkeks i da tu... Treba alkom na iron, imam 30 ispečeno. Ne. Meni je potreban boots i helmet. Hoćem napraviti fullove... Meni samo napravite boots i helmet i to je to. To je nek se neko dogovori ko će. Moveru, ti si dokon, ajde. Ja ću, ajde. Tek mora da napravim sword. Treba li još neko sword iron? Još 18 iron ima, ok, iron. Treba li neko iron sword, pitan. Meni. Eto, napravio sam. Eto, pokupi. Kome treba cool, ja im stack ipo. Sada tebi treba boots, jel? Stavi u pešice cool. Boots i helmet. Pa sve je se ispeklo, da, boots i helmet. Ne, nije 18 iron ostalo. Koliko imaš sad neispečenog? Ja imam 29. 28, izvim. Ja sam jedan od redkih koji ima full HP. Samo Mr. Brother. O, neki se healuju već, Dino se healuje. What? A, dop. Čekaj, možda su blizu nas jebi. Pas. Vi Dino izgubio pola srca. Na healovo si izgubio pola srca. Ne, nego je bio 2.5 down pa je pojio gapu. Misliš? Da. Zasigurno. Rečeno. Hoćemo mi negdje idemo ono. Palimo srce i po... A dobro, nismo toliko low. Mi smo među jačim po healthu. Ja vadim prosjek žestoko. Pa sam ti imaš full health. Zeleni se najbolje drži za sad. A šta će nubavi svi, Kenseri? Daki, Mr. A vidi ovaj kampo oduzme gold. Imam 14 golda. Daj meni sam gold. Evo ko će pećnica. U stvari evo ko tebe su jabuke pa ti... Evo 24 golda. 45! Šest je manat. Aj napravim. Li ima neko diamond pickaxe ili da napravim? Napravim. To. Moram se dobro organizirati tokom craftanja da ne bi neko slučao dva pickaxe. Kome treba iron pickaxe da spoji se svojim? Imam ja. Ali moj crven onako. Daj, ajde. Ova pjesica nam ne treba. What fuck, sad se čuo. Ti si mi dobra, pravo i ja sam kuram zdravo. Ti si ko dobra, pravo. Evo ti stack ovog. Pega. Laps. Napravo je stack kola, kome treba kola? Onako, gdje je. Imam jedan flint. Dva stika i... 15 federa. Daj ti meni sve za strijele. Evo. Stani. To je to, to. Daj ti, Zolja. What? Šta se to čuo? Zolja. Izgubio se. Ne, dropaj mi. Dropaj mi onaj... Sve za strijele. To jest... Flint, stick, feather. Nemaš flinta, jel? Imaš flint. Jebi se. Šta mu je? Stani ovako. Nije tu, on izgleda. Ček, ja moram išti rašt ovaj... Sorry. Ajde, ovako ćemo. Tako. Ovo je treća epizoda, ako se ne varam. U četak, koja je epizoda? Nemam pojma. Je, border je na 1200, a nije još blizu sreće. Evo iron. Ko će leftet ovaj? Jel u noć lupa se travo zbog tebe nisam... Ako neko nas napadne, ja ću leftet. Da pomogne vama. Koji sam level? 17. Ne, dajmo onda. Koliko vidio gdje je u cave-u negdje?
stani. Evo me nazad, valjda. Valjda. I šta sad radimo ovdje? Ja tražim ovaj. Sada ima Irona, imam 9. Šta će meni 2 Iron Sword-a? Evo ti, Joel. Da, gdje je Sword, gdje se prši. Treba te Iron Pickaxe, ima novo. Pijem Diamond. Bezo. Zatvori sam onaj Stone Sword. Evo ti Gold jedan. Ova treća. Dep. Imamo 46 golda, da napravimo svima po gapple. Može. Napravi, ali neće mes nikad. What the fuck, brate, mislio sam od mača neki lik. Mač bio okrenut ovako u prvoj gleda. Oh my god, evo, gledaj ovako, ja prolazim samo mač virio. Hoćemo kopat prema gore. Nećemo još. U četvrtoj epizodi. Možemo 5 gaplova onako casually da napravimo. E, ja imam puno saplinga, ajmo ovdje raskopati... Da, odmah. Sad čekat ćemo tačno da... Jedino ako imate kosti pa da napravimo... Kako se to kaže na srpskom, košta na srž ili tako nešto. Košta na srž, bolan mir, konja. Ali nešto tako se zove na srpskom. Košta mi, pa nisi daki da to kaže. Otko znam. Pa i on kaže bolan mir. Odvek je pričao bolan mir, nema šansa da kaže košta na srž. Nije, mljevene kosti. To, what the fuck, što kosti? To je deo tira. To jest, ono, organ, fazan, for. Kill me, please. Metal dirt. Čuje se lava, brad. Da, praviš lava. Kopite ka njoj, vi sigurno imate bolje slušalice od mene. Da, ja imam skupi, ali ne valjaju. Kukao, mogu vas uzeti stopu bolje, ali ne veze. Nisam platio bolje. Malo prema dole. Sljedeće slušalice su mi 7-1. Ako budem skorije kupio. Pa mogo sam ja uzeti koji hoću, ja rekao rođak da mi ovaj ponese. Pukao, mogo sam koji hoću, mogo sam i uzeti Hyper Beast. Hyper Beast, Hyper X. Da, Hyper X. Kako se zovu oni? Stani, kome treba Iron Pickax? Hyper X Cloud. Da, meni treba, meni će pokupiti. Ja, Hyper X. Evo, Pickax s ovdje strane. Da. A nije sad mi je bit by the skin za AWP. Ja. Ej, lma. Am prema dole. Ja sam toliko onako OCD sa organizovanjem inventorija. Am prema dole. Što ste ovo napravili? Objasnite mi. Pa da sad drveće. Ne, šta će nam... Samo kopite ka lavi. Ajde, sad drveće, hoću gapla. Čekaj, evo tebi jedan gapple, zalje. To. Evo tebi jedan gapple. Još ga pojest, ono da je dao. Nemoj. Čim vidiš nekog, onda jedi. Ali kad budeš siguran onako da je nekog. Ja ako vidim nekog, onda ništa. Evo još jedan emerald, nice. Imam 4 emerald. Nismo loše krenuli, ali sad smo se onako, sad smo zaboli zašto nema Hayla. Hey, wake up. Hej, wake up. Da. Hej, wake up. Ima neko zemlje. Zašto neko mora da poukuje sad? Onako, Joshua. Meni lik prvo napiše mu uve strali. Password sobe, samo da se slikam. I onda sam pali pouk. Samo da se slikamo password sobe. Zezaš me. Da se slikam. Koji genije. Imbecil se to kaže. Ej, naš sam slučajan dijamante. Lažiš. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vidi bi dalje. Ozbiljno. Da. 8 dijamanata. Vidi, ovo što leftaju, brati. Čekaj, mutam se minutu. Mister izgubio srce. Josh je najbolji si. Zasad. Onda ide Joša, Ivos, onda ide imal neko, onda Mr. Brother, Stone. Sad ću ja da izgubim srce, ne brez. Idu, i onda idemo dalje, ne znam. Mislim, znam, ali mrsko mi gledati se. Znači, 2 dijamante, imamo 9 slobodnih dijamante, šta da napravimo s tim? Ne, našao sam cave. Ne, našao sam cave. Unshift i desi. Nije velik. A desi? Jest velik. Oh my god, koliki je, ne. Gold! Dođite vam. Jeste naš? Kopajte redstone.
Aj, prvo sam osjećao da je rasvijetljeno. Tako ja uvijek. Ja ću da počnem da bacam iron, majke mi. Ne treba ni meni više. Ali ostaje ću, možda će nam zatreba, znam što znaš. Barem on blokuje ćemo. Evo, lagaj. Laguje se. Konačno si to desilo. Zabrinuo sam se, šta je servercraftu, bože. Beše, dobiješ instant XP, da, za emerald. Yes. Imam 4 emeralda, zašto? Još malo i kraj treće epizode, ljudi, najbolji smo po healthu za sada, koliko vidim. Ne. Green su najbolji, ali eto. Ozbiljno? Da. Ali oni se ne znaju fightat. Neko pojao gapu, ja mislim. Ne znaju se fightat, pa tako. Nije niko pojao gapu kod njih. Još dijamanata! Aaaa, konačno imam sreću s dijamantima! Konačno! Bukvalno zabola me glava da bi slušao lica. Morat ću i promijeniti u idućoj epizodi. Možeš sad da napraviš pauzu, mada ono. Ma ne. Bukvalno. Sam gledam ovo. Imam 17 dijamanata. Šta ćemo da radimo s tim? Dobro, 15 slobodnih, 2 na vrlo. Šta se usra? Šta se usra, ovo pogledati ko sipa ovde. E, ovde ima nešto. Okej. Hoćem kupiti iron? Ne. Je, našao sam gold tamo, veliko pokpio. Stack i nešto irona. Veliko pokpio gold. Ja ću da bacim ovaj iron. Jest. Ne! U pičku maternu. Šta je? Izgubi health. Koliko? Pola. Jer sam skočio tu sa tog bloka. Sad zašto je on jinxo, sad ću da izgubi srce ono svakog trenutka. Šta je? Jinxo. Šta je uradio? E, mislim da sam vidio nick tamo, nisam siguran. Ne veze, lol. Mi smo blizu 0-0, samo da znate. Ozbiljno. To je ono, na 10 blokova. Aj, shiftaj. Evo, našao sam dosta ovog. Ne moramo, još da shiftajmo. Kremena. Kremena. Kremen, bojo moj. Evo do na naše staro mjesto, gdje si ti krenu. Evo, Zolje. Sadiš drveće. Zolja, koliko si mi dostao? Znam, nemam baš puno hrane, imam dvije, dobro, imam, mogu, možemo, 14 XP, ajmo napraviti ono enchanting table. Pa da, samo da nađemo obsidian, to je prvo lava. Da, ja ću naći, znam gdje. Ako imaš dvije, dvije. Kako ću sad raditi? Pa da dobijemo pickaxe. Da, Joša, imaš ovo. Daći dvije pickaxe, ja ću ti naći. Ajde. Shiftajte, glupan. Što? Pa blizu 0-0 smo, možda kidovi. Ali neće niko skorije. To jest niko neće skorije na površinu. Znaju da će, ako budu išli u fight, tipa svi će da ostanu na jedno srce, to je loša ideja. Pa kako onda? Ili će da umru, ili će da ostanu na jedno srce. Da tipa budu s jednim srcem, sad 2-3. Evo, ko je najniž, ko ima najmanji health-a? Mover? Moveru! Ne, happy. Za pola srca, sramoto, odrekao bi te se da mogu. Onako bi izvršio bi satanistički ritual, ono, casually. Čekaj, evo zemlji. Zemlji. Ode ja po satan u drvu. Ovde neko koji je kopao iron ostavi jedan komad. Ajde da staircase-ujemo. Čekaj. Ode ja po satan u... onu sobu. Ja sam krenuo sa staircase-om. Čekaj, ne možeš. Malika kostiju i kako. Nemojte da sadite drveće, molim vas. Prvo što ne može da izraste. Može. Mislim, ako ste dovoljno uporni. Može izrasti. Mover, ne možeš da čekaj dođem. Izgubit ćete mnogo ramena, jednostavno izađete na površinu ponda. I dalje smo u Extreme Hills-u. Dolja, Jesse, ja sam na kraju vama. Jao, zna, nemo sada da se izgubi. Stigao sam... Da, da sam. Opet... Ne, Silverfish, fuck. Ja ne umri od Creepera. Evo ga vidite, kraj treće epizode. Kraj treće epizode. To i ćao.